Pozdrav svima, evo nas danas u jednom reviewu malo naših domaćih traktora. Radi se o IMT 540 i 542 kojeg je radio Dorćolac sa stranice IMT Modding. Nema puno nešto da se priča o ova dva modela, koliko znam potpuno su isti, znači samo je razlika valjda u konjaži. To ćemo da vidimo. Znači 540 sa 42 konja i ova isto, znači nema razlike u konjaži. Možda bi trebalo da bude, ali da, ovaj 542 je malo brži. Znači 540 ide 31 km na čas, to je 30, a ovaj ide 45. Oba su, koliko ja znam, full washable. Bez ikakih problema rade, imaju sasvim realan zvuk. Da i ne pokazujem bez veze, znači standardno ima da otvori samo vrata, ovaj sa kabinom, ovaj bez ima od IC-a bukvalno samo da se otvori napred ovo na haubi. Modul je normalno urađen perfektno, AO teksture, sve u fullu, to da se ne priča. Modeli su jako lepo urađeni, jako lepo rade, jako realno. Da ja tu ne tupim sad puno, pokazat ću vam kako izgledaju i kako se služe oni u radu. Link naravno možete naći u opisu klipa, pa da vidimo šta mogu da radim. Evo, kad smo već na testu, sad ćete poslušati zvuk. Jako lepo, sve u svemu, da čujete i pri radu, to lepo zvuči. Pomeramo se koliko znam, znači unutri, to je to unutri, pomeramo se ova ručica gasa, pomeravimo se kazaljke, tako da lepo izgleda, lepo radi, realno urađeno. Vidite, jako lep model. Sad ću ja preći na ovaj drugi model 542, tam pokažem kod njega, mada je, koliko znam, zvuk je isti, eto razlika je jedino što ona ima kabinu i malo je brži, ali ona će vam eto malo pokazati da ga vozim do ove nje. Dakle, evo i ovog 542. Op, dala me za frame. Da imam stvarno koliko, da ide 45 na čas. Posim brzo. Mislim, za ovako star model traktora dosta brzo ide. Pa što će vjerojatno vas puno da pita za linkove drljače, stvarno ne znam, skinuo sam je jako davno s interneta. Vidite, ovaj model jako lepo radi. Jako lepo izgleda. Nešto perfektno lepo. Znači, link oba moda ćete moći naći u opisu klipa. Mi se vidimo nekom u narednom klipu.